A najrednom pričom sa početka jutrnjeg programa, kada se uključuje naš dežurni reporter, idemo i do Kaća, jeste za Mileta Plavšića, penzionera iz tog mesta, solarne energije, način života i baš iz tog razloga, ceo svoj radni vek, a sad i penzionerske dane, posvetio je pronalaženju izuma na bazi sunčeve energije. Naš reporter Dražen Knežević je otišao kod njega u Kać. Dražene, reci nam koji je najpoznatiji Miletov izum. Evo, kao što ste rekli, kolege, nalazim se u društvu Milana Mileta Plavšića, poznatijem kao Mileta, pronalazača iz Kaća. Gospodine Plavšiću, evo, pre nego što pređemo na vaše izume, pitam pre svega, kako ste se vi i kada ste se zainteresovani za solarnu energiju? Pa eto, to kad sam vidio to da može da se sunce, stalno sam imao ja u planu, niko ne koristi sunce, ništa. Kad mi je ovaj pokaz dao mi je elana i volju i sve, ja sam na danju noću radio na tim, što god svaki dan sam sve drugo i povećao. E sad, sve, jedino mi je bila pomoć žena, evo ona je umrla 12. godine, znači od 80. do 12. godine sam svaki dan sve nešto novo pravio. Od 12. godine sam prekinuo, tako da sad počeo sam ponovo, sam živim, teško živim, imam ćerke, dolazim, donesu mi ručak, donesu, ali to je sve što kaže prolazno. I radim se sa hranom iz prodavnice sa gotovim jelom. Dobro, svakako, evo, vi ste dugi put iza vas, kao što ste rekli, skoro 30 godina se bavite ovim poslom, solarnom energijom. Prvi put ste se upoznali s tim kada je bio gospodin Živojnić Ulum ovde u blizini vašoj. Šta konkretno sada imate ovde kod vas u kući od izuma koji su najznačajniji možda? Ne možemo da snimimo sad konkretno, kiša pada, ali krov vam je... Imam toplu vodu neograničeno. Na 4 mesta imam toplu vodu. Imam, kad nestane struje, struje. Mogu da radim i televizor, mogu radio, mogu sve preko... Kad nema struje, kad ima sunce. Ako nema sunce, onda koristim akumulator. Ja akumulator napunim da ima... To je rezerva kao. Puni akumulator. I prema tome... Najpotrebnije stvari, što mi je potrebno, najviše uključim i radio ili televizor, ali kod nas rijetko da nestaje struje. Dobro, u suštini čini poenta, je li tako, u tome da se koriste obnovljivi izvori energije, pre svega sunce, samo vrata da... Zimi, mogu vam kasti, zimi imam ovde oko 20 kvadratnih metara toplog vazduha. Topal vazduh ne može ići, mora tu ventilator da bi terao dole. Evo, vidi se ovde cijevi koje sam postavio i dva odelenja. Kad imam sunca, ja u toj sobi imam toplote. Dogod sunce traje, ja imam. Samo svake bi 10 godina trebalo skinuti staklo da se premaže mat bojom, crnom boja, jer izvuče. A napolju imam bojler koji može svako sebi da napravi bojler, običan ofarma macernom bojom. Ako ga ostavi kako jeste, dobit će 50 stepeni tople vode. Ako uzme samo šipke, par šipke da mete, da se odvoji od bojlera, najlon, on ćete dobiti 85 stepeni. Zašto? Što jedna strana greje, a druga ladi. A najlon je dobar provodnik toplote, pa zadržava. Dobit ću 85 stepeni tople vode u bojleru. A to je korisno. Ba ja sam iznao i na ulicu ko je teo da se kupa, mogo je da se kupa to. Jedino što mi smeta ova kuća, kad su digli nasprat, pa nemam puno sunca. Treba moje kolektore da dignem što više da prođe ovo. Eto, malo, ja izgurom na ulicu, pa... A na ulici sam napravio jedan... Sam napravio da nema ni vode, ni struje, ništa nema, samo ako imate jednu prostoriju. Sad te jedne prostorije nakupi se u rezervar vode, iz rezervara ide u panel zagreje, ide u bojler i možda se kupa. Ili ako ima pumpu da možda napuni rezervar, taj rezervar treba da je bar 100-200 litara, da ima malo pritiska na tuš sam.
ne znam koliko je sad gledalci mogu da shvate, evo mi smo sad imali prilike da vidimo na licu mesta, ne možemo da zabeležimo kiša napolju pada da vide koliko su komplikovani ovi vaši uređaji. Želeo sam da čujem od vas, evo za kratko, samo za kraj, da nam kažete koliko je sad isplativo uvoditi u kuće solarne panele, obnovljive izvore energije, da li kod vas ljudi dolaze po savet? Dolaze i pitaju kako sam, ja im kažem šta sam, ja sam koristio radijatore, on je presovan prelivenim radijator. Napravim kutiju, izolujem, metam i etelom. A šta je kod nas? Kod nas su sad počeli raditi vetrenače. Kod nas u Vojvodini ne može biti vetrenače, ali mi imamo samo kad duva košava i zapadni vetar. E, a to je kod nas malo. A u Vršcu, samo 24 sata ne duva tamo, može metati 1 milion vetrenača. I prema tome, za Vojvodinu ljudi meću, ali slabo korist, nemamo vetra mi. Solarni paneli su korisni, korisni, je li tako? Evo, na Arkanju, kraj svijeta, oni tamo je pustinja, nigdje ništa nema. Oni su postavili 54 panela, sada već ima 5-6 godina kako postavili, i oni sve radi, i frižider, zamrzivač, kao da su u selu da imaju struju gradsku. Sve na sunce. Hvala vam, Mile, evo što ste izdvojili vreme. Nadam se da ćemo doći po lepšem vremenu. Sve kaćane i sve zainteresane, koji su zainteresani da vide to, u svaka doba može da doći uvode da vide šta sam ja uradio. I praktično kad ima sunce da pokaže. Kad nema sunca, malo teže, evo, ko što sam sad ovo pokazivo. Evo, ovo, evo. Sad koristim, evo, bicikli. Evo ga dole. Bicikli. Evo, ovo je pumpa, ovo je pumpa od brisač šofer šajne, vuče vodu. Ovaj treći isključen. Evo mali ventilator. Ovo isto, kad dobije sunce, evo. Ventilator drugi, sveklo, jedno, drugo, sveklo, sve što god, to god je ispod 12 vati, volti mogu da teram. A ovo sam isto dobio od Branka Lalovića, ovaj poklon, to je bilo na ovome, ja sam imao, sve sam napravio to. 2000 godine da sam imao jako velik požar, da bi je sve izgorelo. Nisam osigurao, pacovim napred kratak spoj i garaža i pola kuće uotvilo sve. Nisam osigurao. Ja sam ponovo se trudio da to nadoknadim. I da, ja sam nadoknadim. I eto, pozivam sve kaćane, sve koji provodju može vide na ulici. To je ulica Svetozara Miletića, 46. To kako idete od Novog Sada prema Budiševi. Kad prođete pravoslavnu crkvu, prva ulica levo, ima na levoj strani mađarska zvono, jedno to je mađarska crkva. Na pol ulice, na ulici ćete vidjeti panele. Ima, pravio sam prelivnu septičku jamu dok nije bilo kanalizacija. Po mom receptu, ko napravi 10 godina ne mora da čisti septičku jamu. Dobro, Mile, hvala vam. Evo, sad malo polako nam ističe vreme. Ne možemo da kažemo i stignemo, da pokažemo sve što smo hteli. Ja ću, evo, pridružiti se vašem pozivu i pozvati sve one koji su zainteresovani da nešto novo nauče, da dođu kod gospodina Plavšića. Imaće svakako svašta zanimljivo da vide. Moći da čuju puno korisnih informacija i ukoliko žele da se upuste u ovu priču i počnu da koriste nešto u svojim domovima, kao što su solarni paneli, obnovljivi izvori energije, mislim da je gospodin Plavšić prava adresa za vas, imajući u vidu da se gotovo pola veka bavi ovom tematikom. Studio. Da, evo, možemo, Draže, još jedan da ponovim adresu. Kako ide? Ovaj, kaća tako prema Budisavi. Šta kaže? 46. Po crkve gde? Jeste. Vjerujte se kako je rekao gospodin Plavšić, Svetozara Miletića, 46. Eto. Odlično, da, verujem da su se gledaoci zainteresovali pa da znaju tu adresu.